Dobar dan, dobrodošli na kanal Njam Njam. Danas pravim sladak kupus na način na koji ga naša majka sprema i kako ga je spremala i naša baka. Evo šta je potrebno. Jedna glavica kupusa, oko 100 g sitno seckane slanine, pola kilograma mesa, najbolje je mešano, pola svinjskog, pola junećeg, jedna šolja kuvanog paradajza, peršun, biber, začin C, aleva paprika, parče celera, beli luk, 2-3 čena, koren peršuna, 3 šargarepe, jedna paprika i jedan luk. Pripremila sam šerpu sa vodom, u koju ću dodati 3 kašike sirćeta. Kupus ću isrskati na kockice. Prvo na pola, pa opet na pola. I svaku polovinu, u stvari četvrtinu, još na pola. Sečem na kockice. I stavljam u pripremljenu vodu. Šerpu sa kupusom stavljam na ringlu i sačekam da probam. Kada kupus počne da vri, na laganoj temperaturi kuvam 10 minuta. Kupus ću procediti kroz đevđir i ostaviti sa strane. Glavicu luka, jednu papriku, celer, koren peršuna, beli luk, list peršuna, ću iseckati u blenderu. Šargarepu sečem na kolotove. Pripremila sam šerpu koja će kasnije moći da ide i u rebru. I u nju stavljam jednu kašiku masti. Slaninu ću kratko propržiti na masti. Dodat ću meso. I pržit ću nekih 10 minuta. U proprženo meso dodajem pripremljeno povrće. I pržim još nekih 10 minuta. Dodaću alevu papriku, proseđeni kupus, šolju kuvanog paradajza, kašičicu šećera, začin C, so, biber, to sve po ukusu. Dodam oko 2 dl vode i ostavim da se krčka na laganoj temperaturi. Kupus je gotov, mekan je. Ja sam kuvala nekih sat vremena, a opet sve zavisi od kupusa koliko ćete dugo kuvati. Kuvala sam na laganoj temperaturi. Sada sam uključila rernu, zagrejaću je na 180 stepeni i vreme je da se kupus zapeče. Kupus je gotov, pekla sam ga 20 minuta na 180 stepeni. Uživajte, prijatno, njam njam!